A druga pesma je o jednom carstvu, to je jedno ogromno carstvo, u pitanju je detinjstvo. Postoji jedno mesto gde ne srećam često, ali kad svratim sve se teže vratim. Postoji jedno mesto gde ne zalazim često, ali kad zađem sve se teže snađem. Ne snalazim se više u detinjstvu, više ne pripadam tom carstvu, ali još tamo svraćam i zalazim, još deliće sebe tamo pronalazim. Hvala.